Stanko, Marko kaže da ste dogovorili da više ne govorite o prošloj utakmici. Da, da. Štete sigurno da što nismo uzeli bodove, ali idemo dalje. Ja sam napisao u tekstu da će neko platiti račun za ovo. Pa tako je, evo, Panama je sad prvi sledeći protivnik posle te utakmice. Morat ćemo, kako se zove, da zaboravimo što pre ovaj težak poraz i da nastavimo dalje. Nadam se pobedi, jer iskreno Plana je poslednja ekipa na tabeli, a mi imamo kvalitet za mnogo više stvari od jedne pobede nad Planom, tako da mislim da će sve biti kako treba. Te pobede u gostima u stvari znači dosta za Prodor. Tako je, pobede u gostima na šalju gore na vrh tabele, tako da mislim da će biti mnogo bolje sad ovaj drugi deo sezone nego prvi, pošto smo sad konačno kompletirani što se tiče sastava. Imamo na svim pozicijama po dva igrača sigurno, tako da mislim da će to biti sve kako treba. Ova utakmica prošla, gledat ću je sa pozitivne strane, je pokazala bez obzira na poraz da možete sa najboljima da igrate ne egal, već da budete bolji od njih. Tako da to treba iskoristiti nadalje kao neku psihološku snagu. Pa tako je. Ja kad pogledam od početka sezone, nijedna ekipa nas nije pobedila ubedljivo. Mi smo gubili sigurno 4-5 utakmica na loptu. I ja mislim da smo 3 utakmice na produžetke izgubili. Tako da, evo, Kolubara je prva ekipa na tabeli. Mi smo bili bolji protivnik, mogu slobodno to da kažem. Sad ne bi da komentarišem, bolje da ne komentarišem šta je bilo na kraju. Neka bude da su zasluženo pobedili, ali isto tako smo mi pobedili, mislim da bi bilo skroz zasluženo, bez problema. Platit će Plana. Pa tako je, Plana je sledeća, pa bolje vas da vratimo pobedu koju smo tamo izgubili. I tako, jednu po jednu utakmicu, nadam se da ćemo se popeti na vrh tabele. Čekamo novu seriju. Tako je. Neka se sreći. Hvala.